Emisija pod nazivom Ekskluziv, po jasnim pravilima srpskog jezika, sa KS u izgovoru, startovala je razgovorom sa najvećom balkanskom zvezdom, Cecom Ražnatović. Sve je počelo ovako. Ti bivša sreća da... koja ovih dana slavi uspeh spota za pesmu Nevinost, koji broji milionske preglede na sajtu YouTube. Pesma je izašla u junu mesecu, znači to nije nova pesma da bi izazvala toliko euforiju, ali očigledno da se spot jako dopao ljudima, što naravno nam je bilo za cilj. Sa Eminom Jahović bili smo na dodeli Grammy nagrada. Emina i Mustafa Sandal osvajaju Hollywood. Ja želim da se zahvalim svim, svim našim dragim gledaocima i ekskluzivu koju je došla. Elma Sinanović sa nama je podelila priču o problemima sa poreskom upravom. Još mi nisu osudili na društveno koristan rad, ali ako se to desi, ja ću kao svaki normalan građanin da iskoristim, naravno da izvršim tu svoju dužnost. Kupit ćemo rukavice, kupit ćemo metlu, pokupit ćemo, evo ja već razgledam šta bi moglo tu da se radi, da se ovaj poslednji par... Goca Tržan poverila nam je ispovest o pokušaju silovanja. Od njenih estradnih početaka u grupi Tap 011 postoji urbana legenda koja je prati. Jedan muškarac pokušao je da je siluje. Pa da, imala sam neprijatno iskustvo. Da, imala sam neprijatno iskustvo, ali tad sam imala već 18 godina, da, nisam imala 17. Glamuroznom zabavom u hotelu Konstantin the Great, emisija ekskluzivno večeras obeležava drugi rođendan sa malim zakašnjenjem u odnosu na prvu epizodu emitovanja. Zvezde koje su došle na zabavu zabavlja DJ Tito, javnosti poznati kao sjajan plesač iz Severininog spota Halo. Emisija je nedugo nakon početka emitovanja promenila naziv u ekskluzivno, a pred našu kameru stala je i Severina Kojić, kao i mnoge druge domaće i regionalne zvezde. Sa svojom ženom, kaže, ovo je pravi odnos Sane Sević i Aca Lukić. Izvini, stvarno je lapsus. Kako se druže? Stvarno lapsus, stvarno lapsus. Ne, ajde, slušaj, slušaj. Grdana Sekulić mora da shvati sledeću stvar. Znači, ona je... ona je persona non grata. Znači, nije interesantna ni da može da tuži, može da tuži ovu Santa Mariju. Razumeš, džabe joj... ako hoće publicitet, i setila se šta je bilo pre godinu dana na farmi, devojka je uzela tanjir, gađala me, posle toga pretila gepekovanjem, kako će ona mene strpati u gepek, i onda me je tužila zato što sam ja rekla da je ona ružna. Mislim, to je evidentno, nisam ja sad rekla ništa što ti, na primjer, ne vidiš. Devojka je zvanično ružna, mislim, i ona ima svoje ogledalo i treba bude realna prema sebi. Ne možeš ti mene da tužiš zato što ja vidim da, i primećujem da si ti ružna. Tuži mamu, što te rodila ružno. Ovde Krank, vladar dimenzije X, naređujem svima da odmah napuste grad. Dorače, koliko je vožnja do Gaučusa? Za vas, brats. Došla sam sa sestrom, došla sam s drugaricom, sa... tri druga i to je to. Tri druga? Da. Znači tri druga. A ta tri druga, ta tri druga su nas za tebe. A tri na tri? A ne je tri na tri? Nije tri na tri. Ovo tri su za tebe. Ja sam ti lipa moja, ja sam ti lipa moja u Beogradu i ovaj, danas imam dosta obaveza imam, ali ja ti sve to postižem, ja sam ti kao kompjuter i ja ovaj mogu ti koreografiju naučiti za 5 minuta. Znači ti to kažeš Milošu, ja ti od di je srića moja. Kako ti pitan, tako ti na derezan te levo vremena, malo to ti još majke ti još nešto me pide pod didemo. Od 9 ujutru na traci i kad završi nastup u 5 ujutru. Mora da postoje neki beauty trikovi u kojima ti recimo sad konkretno ovaj brand pomaže, da negde se šmikaš pre treninga, ali da, znači da to negde da koža ima taj svoj sjaj, jer spavaš zaista tako malo, bar mi se čini. Pa ne spavam malo, trudim se da idem spavati rano i da se budem rano, to je normalno, moram zbog sina, ali ja sam inače taj tip koji se uvijek bude rano u životu. Ga pratiš u školu? Šta? Ga pratiš u školu, pakuješ po knjige? Još nije krenuo, sad još malo uživamo, još je vrtić, ali sad kad krene, ovaj,
jedva čekamo, imamo školarci. Da sam te dočekala ja kao ličnost i kao Mija Borisavljeć, to što si me vaspitan, to je tvoja stvar. Čekamo da sam dočekala Sija ili neko već uc, ili neko u zamračenu. A kad budeš izašao, tek ćeš vidjeti što ti čekam. Dočekala me nepoznata, da vaš se kao Sija. Ajde, početka, stvarno, budi normalno. Nikolija! Slušaj. Izvini, nisam htio da meni se obraći. Samo nisam uspio da postavim ovaj urok. Ovo nije baš tako lako kod me, nisam to. Pa još ne postaviš u nas, nisam gdje. Nikolija! Ti se? Ej! Stopi ti, ljubim. Hoću noćas da ti priznam, još uvek žalim što si me sreo. Umesto za četvoricu, mesta u Stojinoj vremenskoj kapsuli bilo je samo za dvojicu. Jedno je sample, a drugo je da nekao... Objasni, to babi iz Čičnica. Babi iz Čičnica sad gleda ovo i ne zna što znači sample. Objasni, ajde sine, ne morate... On je neka baba iz Čičevca. Pozivni za Čičevac. Nula. Isto kao za Kruševac. Hvala. To će pokazati tvoja emisija koliko je popularna ako sa jadnih 559 pratilaca koje imam sada pređe na više. 559? Ko su ti 550? Moj verni pratioci. Čukelo, jedna raspala, ona, sram te bilo, si ovdje došla da nas... Koco, to ti je sve zbog 99. i zbog plakanja, zbog napuštanja benda. Ja nisam plakala. Blam, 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 panika me hvata. Najbolja drugarica Mije Borisavljević, kao i njen dragi saradnik Damir, od nas su saznali da im je prijateljica trudna sa pevačem Bojanom Grujićem. E, da čestitamo Nataši. Čestitamo Nataši i trudnoću, a mi... Evo, priznala je Mija, možda. Šta je priznala? Da je trudna. Mene zezate. Priznala Mija. Nije priznala da je trudna. Trudna! Jel poligraf bio. Ti zezat, ja nemam pojma, čovječ, ti vidiš kako smo mi zauzeti. Mi smo zauzeti. Ovo je ekskluziva, kao najbolje, gostuju u magazinu im kao najbolje drugarice. Ne, pa jesmo najbolje drugarice, sad je zaista, ali stvarno, veruj mi da sam toliko radila, evo sutra idem već u Crnu Goru i imam tamo dosta nastupa. Non stop sam u studiju. Ona je pre non stop u studiju ili na nastupu. Tako nema, da, stvarno ne znam, stvarno. Šesta nedelja, hoćeš tačno da ti kažem. Šesta nedelja, brojimo. Svaka čast, svaka brojimo. Gledate novu rubriku Anti-Trending sa pet najgorih pesama i spotova nedelje po izboru naše redakcije, a nekad i najnebitnijih. Tu su i one bitne sa trendinga, ali kako kažu, ne jede se sve što leti u etar. Zato je nekad bolje slušati pesmu na radiju, a spot gledati na televiziji uz upotrebu mute dugmeta. Moje ime je Radomir Kostić, prelazimo na listu. Ako zatrebati, brat ili drug, novo srce stari, nespokoj, da ti nosim kofer na kraj svijeta, samo javi, znaš ti broj. Pesma je prema reakcijama publike fenomenalna, baš kao i vokalne sposobnosti iskusne Mine i mladog Velsana. Spot bi najbolje okarakterisao Severinin komentar iz 2004. godine, kada je u prvom intervju posle svog porno filma koji je dospeo u javnost, smrknutom voditelju Hrvatske nacionalne televizije na njegovu odjavu, šta da ti kažem Severina Borise, duhovito dodala, pa nasmi se, niko nije umra. Još! Još! Ajde! Ajde! Dobro je! Dobro je! Ajde, nemoj sad da posustaješ! Ajde! Ajde! Kada se dobro najela i obavila svoje potrebe, pitali smo je šta misli o ideji da Milan Kukarić u filmu koji snima Bogoljub Karić igra upravo Julia Roberts. Pre nego što je Bogoljub isteran u Moskvu, on se kleo u mene i ja mislim da... Eva, moja glumica, ona da fantastična. Mogla. Ova glumica, Monika Beluči, da. Kažemo mi naše Monike, ljudi moji. Šta hvali našim ženama, ha? Pitali smo je koliko ima osnovnih, a koliko složenih boja. Da bi mi tri osnovne boje i ostale složene. Crna, bela. Ne, to nisu uopšte boje. To dobro jeste. Crna i bela uopšte nisu boje. Da. Kojim ti imaš macu, Beša? Ne. Imaš macu. Nemaš macu. Kojim bojama svet vide mace?
Mace ne vide. Mace vide upravo crno-belim. A oni su daltonisti. Ja sam jedno malo dete u telu žena, tako da sam mala devojčica u telu... Kakve žene, molim kolegu koji se ne vide, samo da kaže kakve žene. Šta? U telu kakve žene, da li je ovo obična žena, ali ovo svemirska žena? Svemirska. Kako se... Ja nikad ne znam ove brendove, pa mi nije, ja nisu mi jasne ove pupnice i sve ostalo. Fendi, ljubavi, Fendi. Fendi. Bukvalno me pitaju zašto si uhapšena novinari, eto odmah su saznali, bili su eto toliko dokorni da ih obaveste odmah o tome, pošto ja sam mislila da policija radi samo taj neki posao, nisam znala da šuruju s novinarima, ali šta da radim. I kad su me pitali, ja sam rekla, a zašto njih ne pitate kada su već javili da sam uhapšena, zašto ih ne pitate, zašto su, pošto ni oni ne znaju konkretan razlog, ali eto, ja sam onda rekla, uhapsili su me zato što sam lepa, sledeći put će isto da mi uhapsi zato što postojim. U međuvremenu je stigla i maloletna MV i kaznila Bucku za neznanje iz botanike. Naime, nakon što je osvežila biljke ispred Pinka, na Bucku se istresla duvanje maslačka. Dok su prisutni klinci u parku napadali maloletnu MV pesmom Mitra Mirića, pošto im se nisu dopala privatna pitanja, prešli smo na set umetničkih pitanja, a naročito smo se zadržali na predstavi Olimp, koja je otvorila ovogodišnji Bitev, a u kojoj muškarac muškarcu u jednoj sceni liže anus. Ne znate za predstavu Olimp koja je otvorila Bitev, trajala 24 sata, tema je dakle Stara Grčka, i glumac glumcu u jednoj sceni liže anus, i to je bilo na RTS-u, i to tome u Skupštini polemiša, vi niste čuli. Ivan, prvi. Pa dobro, mislim, čuli smo. Umetnost. Ne mogu ja da sudim o tome da li je to umetnost, zato što svako ima prava da bira šta je za njega umetnost i šta se njemu sviđa. Ja više volim ovako klasičnije pozorište i to nije moja šolja čaja, ali možda neko to tako vidi. Mislim, neću da sudim. Ja ako nastavim još malo da dajem ovaj intervju, ja ću vjerojatno saznati mnoge stvari, šokirati se. Ali priznajte da je ovo pitanje na mestu, ovo je iz vaše branše, ovo bi trebalo da znate da bude to branše. Pa mislim, obavešteni smo, znamo da je bila ta predstava, ali mislim, stvarno, ja ne znam što ti sad želiš da mi kažemo da bi tebi odgovaralo, ne možemo mi da kažemo ono što ti igrala u Olimpu, pa neku je Afroditu, Herameju, Heropeju, kako god, nema veze ako učestvuješ direkt u toj sceni, a da li bi prihvatila ulogu u takvoj predstavi koja cepa društvo na različite delove. Znači, da imamo... Ne znam, pošto nisam pogledala tu predstavu, samo sam čula šta se priča o toj predstavi, a ne bi bilo profesionalno da ja pričam o tome, pošto nisam pogledala predstavu. Mirka, zauzmi stav. Za kraj. Kako da... U čemu da zauzmem stav? Mirka nije ni čula da postoji predstava. Da. O Staroj Grčkoj. Rado, ko je gost večeras? Vini da ti kažem. Čekaj, koga pozvati posle Žike Todorovića? Ja stvarno, na to mesto ne bih znao rešenje zadatka. Grunce Zoricu. Da li se smeješ? Pa ne, mislim, odlična ideja, ali Zorica onda ranije leže. Svog izabranika Dejana upoznala je Nadi Bojani. Rado, jesi ga upoznala Nadi Bojani? Rado, jesi ga upoznala Nadi Bojani? Jeste. Upoznala ga Nadi Bojani, tamo je planula ljubav. Hvala. Nazila, ostani da čuje ljudi. Doviđenja, prijatno. Hvala što, čekaj. Ćao, papa. Čekaj da čuju ljudi. Ma nemamo papa, samo masno. Papa, don. Samo na ulici nešto. Pa 40 godine imam. Da li mislite da nađem? Pa sa 20 nisam nasedala na sve provokacije. Bili moji kolega. Napusti događaj. Fora je biti zatvorena, a izazovna. Znaš kao? Da, znaš to, jer je se neki osigurala noge, da kažemo. Pa da li si možda ti mi sad osiguraš neki dio tijela? Ja o tome razmišljam, kao što ti kažem, ja ću živjeti 100 godina i uopšte razmišljam, ništa nisam osigurala. Imam stanove koji su mi osigurani i plaćeni porezi, ali nisam ništa osigurala. Dobro si mi pozvatio možda nešto da osiguram, ali mislim, ne razmišljam ošto u tom pravcu. A da, šta će se neki s nogama onda? Nije nam ostalo jasno da li se sve tvrti oko Stoje i Mimi. Mimi, ma.
ili oko Mimi i Dare, budući da je reperka koju je udario Mercedes izjavila da je Dara najveći uzor. S druge strane, stoje otkazano gostovanje Rađanijevom koncertu zbog seke, što može biti karmička osveta Aleksićevo zbog navodne sabotaže Darinog koncerta, održanog prošle godine 7 dana posle sekinog u Areni. Kad se napraviš lud, kad ti zapali blud, sa njom ležiš, zakuni se u kurvu, što noća s tobom pije. Ti pitam da prokomentarišeš, što je otkazala gostovanje na Džanijevom koncertu zbog seke? Da. Pa je se to sad vraća seki i Džaniju, šta se tu dešava, pa nekako? Stvarno ne bi ulazila u njihove dilo. A goveče? Stvarno, ja Zosi Mart nisam tu, tako da pevam pa se zvao, Nemačko. Da nisam zvao sve? Ne, ja sam sa Džanijem jako dobra prijateljica. Bili smo zajedno, smo pevali u Beču, ja sam njemu odmah rekla da ja pevam. Za kuni se u kuru? Ne. Da si dobro. Zakuni se u kurvu da si dobro za njim. E, baš si me nasmeo, stvarno. Zakuni se u novu pesmu Sekiru, zakuni se u kurvu. Ja čula sam. Želim više, on se pine, da mi udavače. E, ti ćeš baciš Biedermajer pa ko je uhvati, okreni se i ko uhvati. Biedermajer za se, okreni se, pozadi. E, okreni se. On je smislio da ja bacim ruke i da vi uhvatite. Pa neće. Čekaj, ajde. Ajde. Pa dobaj ti žlava. Jao, što si ružna. Znači, devojčice, Nale. Nale, stani. Prvi put si ružna. Jel devojčice, kažu babe. Gledaj što se sve ponovi, neće ništa da uzmu. I srećan sam zbog trudnoće. I čekaj. I srećnu Valjevu na nastupu. Izađi samo da te vidimo. Voli, voli, izađi samo sako da te vidimo. Ništa ovo je vezi. Nataša, ja neću ovakvu najavu. Kako da ti kažem, ja neću. Ovo nije najava, ovo je prilog. Neću ovakvu najavu. Ja neću ovakvu najavu. Jedi govno. Zbog? Zbog da jedeš govno. Postarali su se da joj zagorčaju ukus svakodnevice, tvrdeći da se razvodi od Mustafe. Ja ne gledam turske serije. Ne. Ne. Dosta ti. Pa ne zanimaju me. Ja gledam Netflix, gledam serije ove američke, stvarno i mnogo mi prije odgovaraju. Vest o krahu Emininog i Mustafinog braka bila je 10 dana na naslovnim stranama, sve dok se zanosna pevačica nije pojavila u medijima zajedno sa mužem. Mi to nismo hteli da demantujemo, pošto se pisalo puno puta o nama i o našem razvodu, kao tamo, tako i ovde, ali smo, da, i ovde se pisalo dosta. Tako da ako se jednog dana stvarno bude razvodila, niko mi neće... Tako da, ne daj Bože da kusnem ne, nego kako se kaže, da otkusnem od drveta. Oni su se te godine, nešto su bili u svađi, pa su se te godine onako pomirili na Zlatiboru i tada je nastala ta pesma Opraštam ti Zlatiborske zore. Pa ja na Bekutu baš volim. Volim njene pesme i njene pesme često pevam na svojim nastupima. I ove godine ništa specijalno nismo želeli da pravimo nikakvu pompu. Bio je porodičan ručak, trebala je da bude večer, ali deca su nam se sve troje porazboljevali i napravili smo porodični ručak. Nije bila torta, nego kolači koji su mi baš ta dečica napravila, moja ćerkica Nemanđa sa sestrinom decom i morala sam da žmurim da mi pevaju pesmicu. Baš onako jedna porodična atmosfera, gledali smo Zadrugu i Luninu čestitku. Poznato je da Vesna meditacijom pronalazi sopstveni mir, a kada nema vremena za meditiranje u kolektivnim centrima širom Evrope, primenjuje kućne metode. Isključim misli, ja imam tehniku kojom isključujem svoj um. To je velika stvar i to se vežba. To je ozbiljan posao i blago onom ko to može. Opa, dobro veče. Da se mi poznamo ili se ne poznamo? Pa ne znam, ti odluči. Ja sam odlučila. Rekla dobro veče ti sad, kako ti želiš. Ja nemam problem te vrste. Okej. Dotičnoj koleginici želim sve najlepše, kao i svih godina unazad, vi ste mi svedoci, ja nikada ni za koga nisam rekla ružnu reč, niti imam potrebu za tim. I od srca želim da snimi hit
i da nađe mir u 2019. godini. Ovo je baš show program Dragane Mirković, na primjer. Aha, da, da. Pre toga imala Lepa Brena, pa onda ja. I onda ja sam bila njoj gost na show programu i ona je mene najavila moja mala crna drugarica. A onda kad je ona velika plava i od tada je nama to ostalo i vrlo često jedna drugoj, pa čak i tako kad nešto govorimo jedno o drugoj na televiziji, vrlo često znamo to da kažemo. Jednostavno to su bile velike stvari. To je bilo nešto posebno. Imati show program koji prenose svi jugoslovenski centri, to nije mogao da dobije. Znači, tek tako neko. Nas dve smo imale. Čini mi se da je imao neke godine, ne te, a tih godina kad smo mi imale, ali imao je Miroslav Ilić, ne znam ko još, ali generalno je to retko ko dobija. Ja nisam žena koja će preko društvenih mreža da se razračunava. Ja nisam žena koja će koristiti vas da bih odgovorila nekom nešto. Ja prosto kad sretnem tu osobu, imam potrebu, ako imam nešto da kažem, ja ću je reći u lice. Desilo se to što se desilo, iskreno da vam kažem, to nije lepo ni za jednu ni za drugu, to je jedna neprijatnost, ali ja nisam žena svađalica, ali kada je neko spreman na provokaciju i na bezobrazluk, umem da odgovorim. I nikad me nije sramota da odgovorim, jer ja nikoga ne diram i jednostavno umem i da ti kažem u lice, kad nisi u pravu. Tako da ste čuli sve što sam imala da kažem na konto Dragana Mirković i mene. I tu završavamo ovu temu. Da, da si okačila Romanu sa Twittera, nešto iz to su nešto tamo. Romana je moje srce. Ja celog života trčim s jastukom. I kod jednog i kod drugog. Prosto, taj proces sazrevanja zna da bude i bolan i kako kod koga da to da me zaštitiš, da, na radost da. Pojedinaca. Pa, malo. Da mi se, mislim, na radost pojedinaca, da mi se nešto da, tu daleko bilo. Ste nam je boje krv. Velika je podrška bratu Veljku koji je postao istinski bokserski šampion. Moram da vam otkrijem da ja nisam baš neki sportski tip, ne uživam toliko u sportu, to najviše radim zato što mislim da mi je to potrebno, da je to dobro za mene, ali Veljko je potpuna suprotnost, on zaista uživa u tome, on tri puta dnevno ide na trening, totalno je u tome. Kao četvorogodišnjak je ostao bez oca, a sada je otkrio šta je bila Arkanova želja kada je reč o sinovljevoj profesiji. Iskreno mislim da bi on najviše voleo da sam ja neki diplomata, magistar ili tako nešto. Smatrao bi da mi je najpametnije da završim tri fakulteta, ali takođe ne sumnjam da bi bio krajnje ponosan na mene, jer koji otac ne bi bio, a mene tek čeka veliki trijumf. Rekao je sveuspešni borac u bokserskom ringu, koji kroz bavljenje sportom sprovodi i humanu misiju. Postoji puno boksera na koje se ugledam, ne samo na to kako su boksovali u ringu, nego kako su skromno živeli s tom pobedom i sa tim pojasima i kako su se držali. Teniser Novak Đoković obradovao se susretu sa reporterom emisije Ekskluzivno Nenadom Čokovanom, koji ga je dublirao u nekoliko navrata za potrebe snimanja reklama i dokumentaraca. Novak, možemo te pozdravim. Pozdravim. Ćao, kako si? Evo, dobro. Si dobro? Ja sam super. Dobro si. Super izgledaš. Hvala. Ti također. Bolje, ti si lepša verzija meni. Ha, nije. Malo sam niži. Sve najbolje želje. Ćao. Ćao, Robert. Ej, ženo, šta će sa poladnom? Razgovor sa folk zvezdom Jelenom Kostov započeo je zaoštrenim tonom. Wow! Na šopskom da pričam nema potrebe. Na šopskom da mi kada čestitaš da Jeli na šopskom na duetu. Danijeli, koliko znam Gabrijeli. Gabrijeli. A, dobro. Samo meša. Aha. Da, kao ono, da će se poladnom i sa volanom. Da li kaže Milica Pavlović, tu mi je anketa. Dakle, da će se poladnom ti tako na promociju ili neki volan pominje? Opkad je ti. Aha. Opkad je reč, što bi jako stilo. Devojka peva normalno. Devojka. U skladu sa... Šta znači normalno? Što to? Ovo nije normalan stih gde ćeš sad polaviti? Ovo nije normalno. Ma nemoj, normalno je, mogli bi se svakako, mogli bi se kad peva Stanija, prvo lice množine glagola biti ne. Ako će me pitaš nešto za neku moju pesmu? Voditeljka, pričalo se o nekim mojim pesmama u životu i tako jednostavno, ti vrlo dobro znaš kako se to radi reportaža. Snimali smo nekih 20 minuta, ideja je bila da to bude u mom autu. Znači, bila kamera, pa ona mala kamerica što postoji i tako dalje. I tako smo pričali, vozili se centrom Beograda, Vračar, jeli jednim od centara, ne znam sad kojim sve ulicama. Završili smo to, otišao sam kući, lepo se rastali
i tako usledao je poziv odbije. Svaki put kad budeš nekog dirao, ja ću te lupim po glavi. Možda je ona zbog svoje pitome naravi, ljudskosti i neiskvarenog karaktera tužna što je nedavno za njeno poimanje kolega za poštovanje, a u realnosti propali pevač, baš glas čuda i Šapca, prozvao na javno preterivanje ove mega zvezde. Ali zato je tu naša emisija da ga postavi na mesto. Snimi nam. Postavi, gospodine. Ja za tebe neću da mešam u ovo, ću da uvedim jedan stand-up i da stanem ispred tebe. Sram te bilo, gospodine, to je sram vas bilo, gospodine Ljubo Aličiću, za sramnu izjavu, ko ste vi da bilo koga proterujete iz bilo koje zemlje, to govorim ja, to ne govori ona. To ne govori ona, govorim ja, Ljubu Aličića, za izjavu koja onda proteruje. Maja, nema veze s tobom. Ja ću da bilo, da ubije. Da li se Maja ponosi činjenicom da je rođena Nišlika? Interesovalo nas je i da li je njen prijatelj bio nag dok se tetovirao. A da li njen prijatelj ima i piercing na polnom organu? Ima li Maja partnera sa kojim je slavila dan zaljubljenih? Muziku za Južni vetar nije radio Mile Basević, popularni reper i producent Cobi, čiji opširni intervju ćete vidjeti sutra u emisiji Ekskluzivno. Da, jako sam ponosan, pošto je film ono, baš na nekom ono, drugačije snimljeno, ono, baš je film, ima tu, da kažem, malo gengsta crtu koju svi volimo, naravno, mi sa Balkana da gledamo. Tako da, radili smo pesmu za odjavnu špicu, radili smo još par pesama koje će izaći na Basiviti kanalu na YouTube-u. Znate šta, fiziološki od 2 do 4, to je najvulnerabilniji period čoveka u spavanju. Znači, pa zato što se svako bone, čak i ako mu se ne spava, u to vreme je san najslađi i najblagotvorniji. Tako da ja ustajem u 3:30, lišavam sebe fiziološki nečega i možda oštećujem svoje zdravlje u krajnjem slučaju, tim da budem na vreme na poslu, da odgovorim svim potrebama i da se pojavim naravno pod kamerom. Pa nekad se desi, pa čovek sam, nisam robot, mora da se desi nekad i neki lapsus, naravno. Pošto je poštovana Nada Macura dala izveštaj da postoji, da se pojavila jedna nova bolest, to je celonoćno krvarenje, molim vas, povedite račun o tome da legnete na vreme. Ako je sad na satu 10, to znači da je 11, znači što pre u krevet. Nada, umirjava je noć, a vama je već svanulo. Kažite nam, šta je istinski uzrok izazivanja krvarenja prilikom kijenja? Može biti kod dece stavljanje nekog stranog predmeta u nos, mogu biti kapi protiv alergije, eventualno može biti šmrkanje kokaina, da tako kažem. Da, drago mi je da te vidim. Meni je drago mi je da pričamo i drago mi je drago mi je da smo tu na Zlatiboru. Sutra ćemo grojiti drva, ovdje ima puno drva. Ja ovdje u noći se moram nazvati, ali... Poželjeli smo da zabiberimo intervju sa pevačicom Tanjom Savić pre njegovog zvaničnog početka. Gdje je majke? Da zabiberim intervju. Čekaj da posebim samo Tijan. Dok se mirotvorac parkirao, sreli smo britanskog glumca, reditelja i producenta Ralfa, ili kako bi neki mediji preveli Rafea Fiensa, i pokušali da dobijemo intervju od njega. Zapitali smo se da li je Fiens pobegao od naše ekipe ili od mirotvorca Karamele. Nikola mi rekao da si tu. Ralf Fiens je pobegao od mene, jel ti veruješ? Da, jesi vidjela? Tako ja sedim na kraju sastanka, vi mogli skupiti. Da. Da. Jesi dobro? Dobro sam, odlično sam. Lepo izgledaš. Hvala puno.
ekskluzivno, ona glumi s Ralfom Fajnsom. Ekskluzivno. Izvini, a reci mi, ti glumiš sa Ramhlom? Ramhlom. Spopali ste me, zaista usred sastanka sam stvarno, vrlo ste slatki, ali ne mogu sad da razgovaram. Pozdravite Ralfa. Dobro, znači da ga pozdravimo. Pozdravite ga, naravno. Da li glumiš u Karis dinastiji, gde Julia Roberts igra Milanku, ti si ipak igrala u seriji Jelena? E, pa ne znam, evo, možda bi ponude ulogu, da, zbog serije Jelena. Pa možda ti se posreći ovaj intervju. Molim. Jelenu Karić ili? Pa ne znam kakav je scenarij. Ne znam kakav je scenarij. Ne znam, stvarno, moram prvo da pročitam scenarij. Želim ti sreću. Ćao. Ćao. Idemo, pošto je Ralf Fiennes pobeg od mene i od Ive Štrljić, a od koga je pobegao, da li od mene ili od Ive Štrljić, to ne znamo. Ti da si mogla da se maskiraš, da li bi se maskirala, da kažemo, da li voliš takve događaje? U onu, kako se zove što glumi, Angelina Jolie, sva sam u crnom, kako se zove? Grdana. To ne prerasla kosa, bož. moram se kašiš. Šta ima novo, radiš? Radim, stalno, za Pink, sve je normalno. Sve je normalno. Ovo ide za tri zemlje i BiH, svi čekaju i Srbija i Crna Gora. Dobro, kratko, samo u koncu. Znam. Može. A dragi poštovani gledalci, večera svi putevi vode u Crnu Goru, Herceg Novi. Ni u ekonomsku će. Joj Bože, uglavnom nema. Stari, koliko od hitne, stari. Nemoj, molim, žuri, molim. Probat ćemo da je uključimo telefonski. Okej, onda bolje tako u montaži da ona bude. Nije dakle znala da je Anđelov tata bio pumpađija Zlate Petrović u spotu Tanana Milena, ali zato smo mi provereno saznali da definitivno nije bila u vezi sa kontroverznim albanskim biznismenom Čazimom Osmanijem. Ne. Već njegovim poznanikom Kristijanom, koji je potom tražio da se delovi spota za pesmu Christian Grey cenzurišu, pa se pojavljuje samo sa kacigom u video ostvarenju, zabranivši da se njegova faca eksploatiše u vreme dok je Teodora bila u vezi sa manekenom Anđelom Rankovićem tokom trajanja Zadruge 1. Mnogo sam se dobro raspitao i Teodora Džeferovića otvrdim, pa neko neko slobodno napadne, nije bila nikada sa Čazimom Osmanijem, koji voli da se medijski eksponira tako što pozove pevačice da pevaju u njegovom logu i tako dalje. A Christian Grey? Pa ne, ono što je najbitnije jeste da ono što si prvo rekao, Teodora nikad nije bila sa... Ja sam to stvarno dobro ispitao, znači stvarno sam se dobro raspitao. Eto, meni je drago, ja možda sam rekla... Možda sam ja nebitan ovim rovim zemlji, ali ja sam se dobro raspitao. Meni je drago jer ja sam uvek rekla, ljudi tražite, slobodno, znači stvarno nemam ništa protiv. Ali zanima me cenzura spota Christian Grey i kacige i ostalo. Pa ništa, jednostavno. Je lepo im ovo? Pa jeste, naravno da jeste, mislim, o svakom bivšem imam sve najbolje da kažem, zato što to pre svega govori o meni, mnogo više nego o njemu. Kako ste zavarali akcent? Ko mi pomagao? Kako? Ko mi pomagao? Pomagala mi je žena koja radi na televiziji. Uzbuđenje pred svaki novi domaći projekat. Ne, molim vas, ostavite sad. Niste vi Branka Katić, vas ne gre. Rekli su mi da ti ličiš na neku, pa sam došao. Pa ja ličim na Tinu Talin, ako si ti Nole Đoković. Na Tinu Talin? Ja, brate. Ko te slago bre da ličiš na Noja? Mama je spremila njenu najljepšu supu. Supu? I sarme. Jeste izbjegavali tu supu nekada? U klinačkim danima to super, nešto što smo svi izbjegavali nekada. Nikad mami ne supu, mama pravi najbolju supu, da. Sa knedlom ili? Ne, sa rizancima, ko ne jedem. Onda sam uzmem povrće i mesu. Na kraju, kao da ni sama nije poverovala u srdačnost ekipe ružičastog ekskluziva. Izvini, ali je to... Pa... Najviše bi trebalo da izbjegavaju tu golotinju, to apsolutno nije, mislim da nijednoj devici ne priliči, možeš da budeš i seksipilna i lepa i kada si nekako prikladnije obučana i kada si više pokrivena nego što si otkrivena. Nametnula su nam se još dva ekskluzivna pitanja za Lukasa. Znači prvo pitanje ne možeš se osjetiš, a drugo pitanje si zaboravio, tako da... Drugo pitanje ne mogu... Imam dva pitanja, prvo ne mogu se osjetiti, drugo se zaboravio, tako da... Prvo mi je mnogo bitno, ali sad... Da, ajde, sad se prvo. Na prvo pitanje ti neću odgovoriti zato što ne znam koje je to pitanje, a drugo sam, sad sam mi ono pitao. Novogodišnje želje.
Če, brate, nisam se na to tebe nadao. To moram, moram protokolarno. Nisam se majke me nadao. Protokolarno. Ali, ali to sam samo tebe, mnogo više želje. Želje, nisam tebe. Htenja, želje. Brat. Kako odvratno pitam? Če, nisam odvratno, to nije, i onda sad ja kažem, puno zdravlja. Pa zdravlja, a pare će da dođu. Pare, pa, moj puno zdravlja, pare će da... Vidi, brate, znaš koja je moja novogodišnja? Da mi se mnogo ljudi konačno skine s grbače, više mogu da... Sada ti se odgovorit ćeš, kad čuješ. Da mi se bar jedan skine s grbače, to da li svi što su mi na grbače, mogu da vidim očima. A da ti se desi neka lepa ljubav? Ja neko, da mi se skinu s grbače. Jaka ljubav, duže. Ovaj, ljubavni život Budimira Trajkovića završi. Nemoj se ništa. Cece se valjala si... Mada, nikad se ne zna. Da, možda se naj nek, da se ono preko oglasa, ono sad za koju godinu ću ono, kada tražim dobro situiranu deviznu penzionerku. Šifra uvela ruža, ba, dobro, ja samo to šalim. Druže, ja imam 49 godina, a vidi kako izgledam, kao da imam 69, mislim da... Posetioci Facebook stranice emisije Ekskluzivno, kao i gledaoci naše emisije, odabrali su Lukasa za najveću mušku balkansku zvezdu. Znam da sad te voli uvo za to, čestitke, pozdrave fanovima i to, i da, ali kad već koristim... Ne, ne, ja pozdravim, ja pozdravim, pozdravim moje fanove, sve naravno. Izabran si od gledalaca emisije Ekskluziv i Facebook stranice Ekskluzivno za najveću zvezdu na Balkanu, mušku što jesi, mislim da je adekvatno, ostalo bilo i like, broj lajkova, sve ostalo je cc nešto konkurencije, ti su muško. Nisam te stavio u konkurenciju pisaca, možda bi tamo pobedio, ali jel možem direktno, čisto mi pomeneš emisiju u jednoj rečenici, zove se Ekskluzivno. Sam te pitan, stvarno je to da sam izabran za najveću zvezdu na Balkanu? To je numerolog, rekao. Ne, čekaj, sam izabran ili me zezaš? Ne znam se, to je stvarno po broju lajkova i svega, a to se poklapi po broju posetilaca na koncertima i na kraju. Pa mislim, ja stvarno ne znam, ja sam zatečen. Ja. A dobro, ali di... Dobra, ajde, nemoj sad, sve dok si bila njih Oskar. Bio ti neko veče Oskar popularnosti, neću ti pričati ko je dobio, ajde, pustimo sad. Pa dobro, brate, ti se kaže. Ovo je realno... Ako dobije nešto... Ja sam stvarno zatečen. Hvala. Hvala. Hvala što ste me lajkovali. Dobro, mislim, ne verujem, nije to, šta znači najveća zvezda na Balkanu? U kom smislu, u smislu može, da li ti misliš da, da uopšte Balkan... U pravom ste trenutku došli. Prenosi sa privatnim životom, a znaš da se tu intervju završava. A ne, ja neću, prekrivo samo reci ovi... Nisam ja slobodni strelac, ja sam Vodolije Jarac. Ja sam strelac, sad, sad reci mi ozbiljno ovi... Nešto su opisali da je to kao nešto dugo skrivala, tajna da dugo ne skrivala. Kaži mi, ili ima da... imaš nešto da kažeš? Ne, imam ništa da kažem, znaš da nikad ništa ne govorim o tome. Odlazi čarim, čarim. Odlazi, cirkus iz vašeg malog brata, ćao. Čekaj, ti ste neko glumca, najpoznatijeg u svetu našeg predstavnika. Ćao, idem. Dobrodošli na manifestaciju, tradicionalnu manifestaciju dodela je zlatnog mača u Skupštinu grada, Stari dvor, svečanu salu. Evo za koji minut već počine program i drago mi je da ste tu. Među onima koji su sprečeni da večeras prisustuju u svečanoj večeri su i zvezde koje su poslale pozdravnu poruku i želje redakciji. Ana Nikolić javila nam se iz Makedonije. Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Srećan, srećan, rođen dan, rođen dan, rođen dan. Srećan vam rođen dan. Nažalost nisam mogla doći, ali evo javljam vam se iz Skoplja, gde ovaj snimam album. Da, work and pleasure, vidite koliko ovde lepo. Ne želim vam da ukinete emisiju, naprotiv, želim vam da trajete još 100 godina. Doduše vidim da nedostajem, dosta, i I'm back. Vraćam se da pravimo naše epic istorijske momente i epizode. Reperka Size MC pozdravila nas je iz Sarajeva. Rumi, jako mi je žao što ne mogu da budem tu sa vama, ali srećan drugi rođendan i puno ljubi Size. Pop-folk diva Maja Berović bila je sprečena da zbog obaveza u Nemačkoj i Austriji prisustvuje gala rođendanu svoje omiljene emisije.
Evo jedan veliki, veliki pozdrav za emisiju Ekskluzivno, za mog dragog druga Nikolu koji je urednik iste emisije. Ovom prilikom želim da vam čestitam rođendan, neka vam je srećan rođendan, neka vam se ostvare sve želje, da budete još bolji, još uspješniji, da imate još bolje priloge, još bolje goste i onako tebi Nikola kao uredniku te fenomenalne emisije želim puno sreće i da ti krene sve u životu na bolje i na privatnom planu, a i na poslovnom. Eto što da kažem, pozdrav za sve vas koji se sad nalazite na partiju koju slavite, ja nisam tu iz opravdanih razloga. Eto, želim vam divnu noć i sve vas pozdravljam, sve vas ljubim, šaljam vam poljubce. A tebe Nikola ljubim i volim posebno, ti to znaš. Srećan rođendan, Ekskluzivno! Iz Crne Gore uz originalan pozdrav javio nam se naš dopisnik Božo Dobriša. I da, dragi moji, veliki pozdrav iz kišnog Kotora. Kao što vidite, niđe nebo nije plavo kao iznad Crne Gore. A iz Crne Gore za Beograd, 12 maksimalnih poena emisiji Ekskluzivno i Nikoli Rumeniću. I to na originalnost, autentičnost i ekskluzivitet. Ljetna turistička sezona samo što nije počela i upravo nam pristižu razne pjevačice, glumice, starlete, političari, bivši muževi i informacije iz prve ruke imat ćemo isključivo i samo mi. Ova mala je ko kamen, ona zna kako da plane, zavoli pa ide dalje, jedna ljubav više manje. Ceco, čekam te u Budvi. Nije izostala ni čestitka Milice Todorović koja se trenutno odmara sa dečkom. Ćao, drugari, evo jedan veliki pozdrav za celu ekipu emisije Ekskluzivno. Želim vam srećan drugi rođendan i lepo se provedite večeras. Ja, nažalost, nisam mogla da dođem, na odmoru sam, tako da uživajte. Ćao! Čestitka iz Istanbula stiže i od Emine Jahović. I eto, pravo iz Istanbula, mom divnom prijatelju Nikoli Rumeniću i emisiji Ekskluzivno želim srećan rođendan. Veliki pozdrav i poljubav za sve prisutne. Naredne godine bit ćemo svi zajedno. Volim vas puno i lep provod.